Velika mi je čast da se zahvalim vama, dragi prijatelju i poštovani predsedniče Francuske, gospodine Emmanuel Macron. Velika mi je čast što smo i ovu tablu danas mogli zajednički da otkrijemo i ovde pored helikoptera koje smo nabavili od naših francuskih i francusko-nemačkih partnera iz Airbusa, ali ovde pre svega na kapiji Srbije. Na kapiji Srbije na aerodromu Nikola Tesla koju vodi francuska kompanija Vinci. Želim da vam se zahvalim i želim da kažem da je ovo tek početak naše izvanredne saradnje, da se zahvalim vama na veri u Srbiju, na tome što ste podsticali vaše investitore da dođu u našu zemlju i veoma sam počastovan kao predsednik Srbije što danas i sutra mogu da vas ugostim u Beogradu i u Srbiji. Vidjet ćete, mi Srbi smo i građani naše zemlje, su veoma gostoljubiv narod i sa velikom pažnjom, sa velikom željom, rekao bih gotovo i sa ushićenjem, očekivali smo vašu posetu, mnogo toga očekujemo u budućnosti, ali pre svega hvala vam na tome što ste došli u Srbiju, hvala vam što ste time uvažili Beograd i uveren sam da će francusko-srpsko prijateljstvo dostići nove granice, one o kojima, koje smo imali nekada i o kojima smo maštali da će jednog dana da se vrate. Ništa od toga ne bismo uspeli bez vas, poštovani gospodine predsedniče, ništa od toga ne bismo uspeli bez vaše upornosti, bez vaše energije, bez vašeg napornog rada i želje da Francusku vratite u ovaj region, a mi, Srbi i građani Srbije, smo vrlo lojalni i ozbiljni ljudi i takvu pažnju umemo da poštujemo i Francuska može da računa na Srbiju kao iskrenog prijatelja i saveznika. Još jedan put hvala, Vinciju želim mnogo uspeha, mi ćemo mnogo toga zajednički da radimo sa njima, upravo sa vašim, sa čelnim ljudima te kompanije, obavio sam razgovore pre nego što ste vi sleteli na Beogradski aerodrom, mnogo toga očekujemo, njihove velike investicije u Beogradski aerodrom, ali danas ćemo imati prilike da razgovaramo i o svim drugim investicijama, a vi ovde, poštovani gospodine predsedniče, molim vas da se osjećate kao u svojoj kući. I još jedan put, bienvenue Belgrad, bienvenue Srbiji. Merci beaucoup.